Dobro ljudi, nastavimo dalje. Avgust 2021. godine, peti zadatak, analitička geometrija. Mi nismo iskoristio, pa ajde čisto njega da bacimo. Budemo malo šerloci, da nađemo ovo rešenje. Dakle, treba ispitati apsolutni položaj prave P i ravni pi. Prava P je data sa ove dve jednačine, a ravan pi sa ovom ovdje jednačinom. Okay? Znači prava P zadaje se kao presjek dveju ravna. Okay. Dobro. Sad, kaže, ispitati međusobni položaj prave P. Ok, ajmo da nađemo kako ćemo rešiti ovaj sistem. Y minus 2z plus 2 jednako 0 i 2x plus 3y plus 4 jednako 0. Ok, znači, kad bismo markirali ovdje, znači imali smo 2x plus 3y plus 4 jednako 0. A ovdje imamo y minus 2z plus 2 jednako 0. Ok, znači ovdje markiramo 2x. Markiramo 2x, ispod toga nemamo ništa, znači sve su nule. To radimo kod svedenog sistema, tako? Onda sljedeća stvar koju markiramo je y. Ok? I ništa, to je, ostaje samo z. Ok? Dobro. I z pustimo da bude slobodno promenljivo. Tako? Znači sad uzmemo z jednako t. Z jednako t. I onda y je jednako 2z manje 2. Znači to je 2t manje 2. 2t manje 2. I imamo gore 2x. Znači x možemo da dobijemo kao minus 3y. Što je minus 6t plus 6. Ili tako minus 3y. Minus 6t plus 6. Pa ide minus 4. Znači idemo minus 3y, znači to je, ne, plus 6t, ne, minus 6t, ok. 2t manje 2, ok. Znači minus 6t plus 6, minus 4, kroz 2. Vi pratite dobro da ovo grešimo računom. Znači minus 3t plus 2 sa 2, to je 1, ok. To nam je x i dobili smo da je x jednako 1 minus 3t, tako y je jednako 2t manje 2, ili ajde kažemo minus 2 plus 2t, z je jednako t. Kako čitamo, znači možemo napravimo kanonski oblik, a kako inače čitamo vektor pravca prave, znači samo pokupimo ono što stoji uz t, znači to je 3, 2, 1, ok? To nam je prava P. Znači ona ima vektor 3, 2, 1. Ok, znači imamo pravu P i znači prava P i ravan pi. Ok, znači ravan pi je, evo je ovdje, i možemo odredimo NP, tako znači NP je 2, 1, minus 1. E sad ovako, jedan uslov sigurno koji treba da bude ispunjen je ukoliko su ove, znači, ravani i prava ako su paralelne. Da? Za 5, znači minus 3, pa je. Minus 3, aha, ovdje jeste, da, hvala. Znači, koji mi je uslov jedan koji sigurno mora da bude ispunjen? Znači, ako hoću da mi ovo bude prava, znači, ovo mi je prava u ravni i ovo je vektor normale. Podobno 90 stepeni, jer bi paralelne. Tako je. Znači, prosto da bi bile paralelne, znači, ukoliko hoću, znači,
Znači, ukoliko hoću da mi ravan, znači, da mi ravan bude, tako, ukoliko mi je prava paralelna sa ravni, ok, onda vektor normale mora da bude i paralelan sa vektorom, znači vektor normale ravni mora da bude paralelan sa vektorom prave, ok? Dobro. E, i sad, to je 2, 1, minus 1. Znači, 2, 1, minus 1, to je 2, 1, minus 1, to nam je vektor normale. Ovo nam je prava, minus 3, 2, 1. Znači, to je taj vektor, minus 3, 2, 1. Znači, to nam je vektor prave, imamo vektor normale i vektor prave. Tako, vektor prave, možemo da kažemo, znači, ako su paralelne, onda mora ovde da je ugao 90 stepeni. Ok? E sad, koliko je ovo? To je minus, minus 6, minus 4 i minus 5. Znači, ovo je minus 5, to je različito od nule. To znači da nema šanse da su prava i prava i ravan paralelno, ok? Inače bi moralo da važi da je ovo jednako nula, ok? Moglo bi da se desi onda da je prava unutar, znači ispitati međusobni položaj, da. Znači moglo bi da se desi da je prava baš u ravni, ali ako ovo nije ispunjeno, znači onda sigurno, sigurno se seku. Ok? Dobro, znači prava prodire kroz ravan. Znači prava prodire kroz ravan. I kako ćemo sad da odredimo, znači ovo, ovo su, ovo je oblik jednačine prave. I sada ako hoću da vidim tačku prodora, samo zamenim ove x, y, z. Znači, znamo da tačka prodora je zapravo i na pravoj i u ravni. Ok? To znači da zadovoljava jednačine prave, ali će zadovoljavati jednačinu ravni. Ok? I zbog toga... Zbog toga... 2 puta x znači 2 puta x plus y znači 2 puta x plus y minus z minus z plus 5 jednako 0. Ok, znači ovo nam je jednačina, je li tako, koja nam povezuje zapravo ravan i pravo. Znači ovde nam se nalaze tačka prodora, ona zadovoljava jednačinu prave x, y, z i plus se nalazi u ravni, što znači da zadovoljava jednačinu ravni. Ok, stalno tako razmišljate. Kao, kad imate neki uslov, kao šta je ispunjeno. Ok, nalazi se tu i tu, ok, zadovoljava tu jednačinu i zadovoljava tu jednačinu. Ok, ovde imamo 2 minus 6t, minus 2, plus 2t, minus t, plus 5, jednako 0. I ovde imamo, znači, 2 minus 2, imamo minus 6t plus to minus 4t, minus 5t plus 5 jednako 0, t jednako 1. Ok. Što znači da je naša tačka prodora minus 2, 1, 0 i 1. Minus 2, 0, 1. Ok. Dobro. Ajmo da vidimo, znači to je što se tiče, opa, izvinjam se, malo provodim koncentraciju,
nije balon od 5 litra, ali je. Ok, znači, to nam je odrediti prolaznu tačku, ok. Imamo B, odrediti jednačinu gama, koja sadrži P i normalna je na ravan pi. Ok, znači, gama, šta mora da radi? Znači, mora sadrži P, ok, i treba bude normalna na pi. Znači, idemo ovako, znači, NP, to je ravan, vektor normale ravni i to treba da bude, znači, sadrži P i normalna na pi. Ok. A pi, ovako, NP možemo da odredimo na osnovu jednačine. Uzmemo, to je 2, 1 i minus 1. Pa, to nam je vektor normala. 2, 1, minus 1. 2, 1, minus 1. Ok, znači to nam je NP. Znači imamo normalno na ravan, znači NP nam je vektor normale ravni pi. Ok, znači NP. Hvala. Još jedno buđenje. NP, znači to nam je ovo i kaže prava se nalazi unutar ovaj, te ravne. Ok, znači imamo NP i šta možemo da uradimo? Možemo, što se tiče prave, ajmo da uzmemo njen vektor. Kako? Predstavljamo kad imamo ovako, pišemo opet na projektu što sam 2, 1, minus 1 i pošto imamo oba vektora. 2, 1, minus 1, dobro, za koliko nam je za pravu? Minus 3, 2, 1. Ok? Izredi način gama koja sadrži P i normalna na ravan pi. Determinanta za šta? Pa mi smo isto to prošlo zadatak da se nađe kao... Dva puta smo ovo pristupali. Aha. Isto ovo smo kao i od kraja da... Da, dobro, znači to je vektorski proizvod. Hoćete, znači, šta bi nam... A šta je to što je normalno na ravan? Znači, trebalo bi da bude, ako sadrži pravu pi, pravu P, odrediti jednačinu gama koja sadrži P i normalna na pi. Aha, aha, okej, okej. Da, znači što se tiče tog vektora normale, ako je normalna na ravan pi, aha, da, okej. Jeste, znači ako imamo da je, ako su dve ravni normalne, onda su njihovi vektori normala takođe normalni. Tako, nosač, znači imamo jednu ravan, ovo je normalna, znači, evo ja sam sad, na primjer, u odnosu na ravan ovog, kako se zove ovo? Bina, pod, ovo izdignuće. Ok, znači, ja sam sad normalan, tako? A sada? Sada nisam normalan. Ok, znači, ako smo normalni ovako, imamo i ravan koji je normalan na to. Znači, sad mogu da uzmem, ajmo, Dr. Strange-a. Znači imam normalnu, evo, možemo tablu zapravo, tabla, je li tako, i ravan koja je normalna na tablu. Ok, šta se dešava sa njihovim nosačima, vektorima normale? Znači ovde smo normalni i normalni, je li tako, znači oni su normalni među sobom. Ok? Dobro. Ok, to znači da je ovaj vektor n gama, će biti normalan na NP. Dobro, i N gama će šta još? Biti normalan na P. Je li tako? Zato što se ona nalazi unutra. Ok, znači nalazi se unutra, u ravni. I sad imam
je li tako, vektor normale koji je normalan, znači ove rami su normalne međusobno, njihovi vektori normale su normalni, pošto je P se sadrži u toj ravni, znači vektor normale je normalan na svaki vektor u toj ravni, tako između ostalog i vektor pravca prave. To znači da imamo ovaj uslov, da je n gama normalan na NP, n gama normalan na pravac P, i to znači da možemo opet, kako ste predložili, da napravimo jedan vektorski proizvod, je li tako? Znači, jk, uzmemo np, to je 2, 1, minus 1, uzmemo p, to nam je minus 3, 2, 1, i računamo i puta kofaktor, to je 1, minus 1, znači ovde je 3, ovde imamo minus, lupimo minus na to, ovde 2, minus 3, to je minus 1, znači ide na plus 1, i ovde idemo na ovo, 4, minus minus, znači ovo je 7, ok? 3, 1, 7, to nam je vektor normale za gama, ok? Ok, znači to nam je vektor normale za gama, i sad mi znamo da imamo ono 3x, plus y plus 7z plus d jednako 0. To nam je jednačina ravni gama. I šta, kako da odredimo d? Uzmemo neku tačku. Koju ćemo tačku da uzmemo? Pa imamo početku da imamo. Pa imamo pravu, je li tako? Možemo bilo koju tačku spraviti. Ok, znači, šta je najbolje? Da najmanje računamo. Dobro, da uzmemo ovu pravu preseku, na primjer, ima 1, 0, tako. Može, može i to. Mislim, stavimo t jednako 0, to je obično. Ajde, znači, kad je t jednako 0, imamo tačku 1, minus 2, 0. Ajde, vide gledalci. Znači, šta smo radili? Zamenili smo ovde u jednačini pravoj. Znači, x je jednako, ovde znači, menjamo t jednako 0, 1, minus 2, 0. 1, minus 2, 0. Pripada ravni, tako, pi. Pripada ravni pi, što znači pi, što znači da menjem ovde, znači to je 3, minus 2, znači 3, minus 2, 7z, plus d, jednako 0. D je jednako 1, znači ovo je D jednako minus 1, ok? Što bi značilo da je 3x, 3x plus y plus 7z minus 1 jednako 0, ok? I to bi bila zapravo jednačina ravni koja nam je trebala.